Na današnjem sastanku sumirano je sve što je u prethodnom periodu urađeno, rekao je gradonačelnik Novog Sada nakon prijema crnogorskog ambasadora i dodao da se razgovaralo i o tome kako da se postojeći odnosi dodatno unaprede i kako da se ostvari još bolja saradnja između ova dva bratska naroda. Prvo da zajedno ispratimo projekte koje su od interesa za crnogorsku nacionalnu zajednicu i generalno grad Novi Sad je uvek tražio asistenciju pre svega ambasada susednih država koje imaju svoje sunarodnike, pa i naše komšije, znači i naše državljane, u smislu matičnih nekih udruženja, kulturno-umetničke društva, nacionalnih saveta, nacionalnih zajednica, da imamo jednu korespondenciju u smislu da najbolje projekte zajednički ispratimo, da ne pogrešimo kod tih stvari, odnosno da u čestom poplavi brojnih udruženja, zavičajnih ili slične provenijencije, možemo da isfiltriramo koji su to oni koji pružaju kvalitetno sadržan program i koji zaista vode računa o tim ciljevima. Vučević je rekao i da se osim o saradnji u oblasti kulture razgovaralo i o saradnji u ostalim društvenim sferama kako bi se unapredio položaj crnogorske nacionalne zajednice u Novom Sadu, ali i u Vojvodini. Ambasador Crne Gore rekao je da je i ovaj susret sa novosadskim gradonačelnikom bio plodan i prijateljski, kao i svi prethodni. Ono što u Crnoj Gori izuzetno cijenimo, a kad uzmemo u obzir da je toliki broj Crnogoraca u Vojvodini, a to je ta briga o višenacionalnom življu i njihovom statusu u Vojvodini. Ono čime se Vojvodina diči, a samim tim i mi, to je taj multinacionalni, multikonfesionalni, multietnički i mi tome pristupamo u svakom našem sastanku s obje strane i mi na tu temu nemamo otvorena pitanja. Naš nacionalni savjet je vrlo mlad i mi ćemo stvarati nove uslove za crnogorsku nacionalnu zajednicu u Vojvodini. Vučević je dodao i da tokom današnjih susreta nije postignut konsenzus jedino u razgovoru oko kandidature Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture, gde joj je jedan od jačih konkurenata crnogorski Hercegnovi.